više da slušamo laži. Zato narode glasno kaži, zanesi gotovo, zanesi spasi. Dobroveče, dobrodošli na 52. protest 1 od 5 miliona. Vi ste istinski junaci u Srbiji. Vi koji godinu dana šetate, vi koji godinu dana tražite pravdu. I evo, doživjeli smo da prisustvujemo poslednjem činu raspada jedne drame, jedne vlasti, jednog Vučića koji odlazi. A lopovima zna se gde je mesto, na vlasti sigurno nije. I svi vi nosite odgovornost za ono što će tek doći, a to je da moramo kada skinemo ovu zlu vlast, da promenimo sistem i da napravimo ovu državu koja će delovati normalno, gde će ova deca koja su se izborila u rektoratu moći normalno da živi, da se zapošljavaju, a ne da se iseljavaju. I godinu dana od kada je Borku u Kruševcu razbijena glava. I sada bih želela prvo da se zahvalim ljudima koji su večeras došli iz Kruševca da podrže protest 1 od 5 miliona. Govoreći o rezultatima vlasti Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke za ovih godinu dana, to su razbijene krvave glave, to su prebijanja, hapšenja, pretnje, ucene i otkazi i zastrašivanja, ali nisu uspeli u tome i nisu nas zastrašili. Ono što oni rade mesecima unazad jeste da se brane. I ajde sada im kažemo, gospodo iz Srpske napredne stranke, stigla vas je istina. Istina vas pogađa iz dana u dan i ne možete više da sakrijete ni jednu aferu u koju ste umešani. Aleksandar Vučić ne zna šta je GIM, Siniša Mali kaže da nije plagijator, Nebojša Stefanović kaže da mu otac živi od penzije. Kako da ne? Sada šetalicu koju smo nosili 2017. Trenutno u toku blokada ulaza na Radio televiziju Srbije, blokada upozorenja, a tom prilikom su želeli građani Republike Srbije u članovi pokreta Dveri da dostave jedan zahtev rukovodstvu Radio televizije Srbije. Zbog višegodišnjeg kršenja Ustava Srbije i svih medijskih zakona od strane RTS-a proglašavamo blokadu i tražimo hitan sastanak sa glavnim i odgovornim urednikom informativnog programa RTS-a. Prvi zahtev do večeras u Dnevniku 2 RTS-a gostuju Borko Stefanović, jedan od lidera opozicije koji je brutalno pretučen u Kruševcu pre godinu dana, kao i organizatori protesta 1 od 5 miliona, koji niti jednom nisu gostovali u brojnim informativnim emisijama RTS-a za ovih godinu dana. Pozivamo sve građane okupljene ispred javnog servisa Srbije da se pridruže ovoj protestnoj šetnji i da zajedno nastavimo dalje, jer ne treba da se delimo, moramo ići zajedno. Mi smo dozvolili da stvari podu. Bacamo se pred love, što god da bilo. Pitamo što ne smije se, smijemo se glasno.
jeste da razbija glave, da krvavi košulje, a ispred RTS-a smo videli da šalje batinaše na nas. I u rektoratu smo videli da šalju batinaše na studente. Doneli smo im veliku krvavu košulju da je okačimo na zgradu vlade, da svi vide šta radi Srpska napredna stranka. A do tada bojkot. Vidimo se i sledeće subote, 53. put na ulicama Beograda, jer je ovo naš protest i na pravom ste mestu.